Naša prva gošća danas je magistar Tamara Marković. Ona je profesor solo pevanja u muzičkoj školi u Subotici. Dobar dan i dobrodošli. Eh, Bolje vas naša, hvala na pozivu. E, imamo dva povoda e, o kojima ćemo danas razgovarati. Prvi povod jeste vaš nastup na koncertu koji je održan u ponedeljak u Narodnom pozorištu u Beogradu. To je bio koncert e, kojem je proslavljen 90. rođendan e, primadone i profesorke Biserke Cvejić. Vama je naravno, vama je ovo ime posebno značajno, pošto ste vi kod profesorke završili magistarske studije na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Okay. Pa bih evo volela da nam kažete nešto malo više kako je to izgledalo na koncertu. Jeste, to je bio proslava 90. rođendana i 35-godišnjice pedagoškog rada, a ono što nije pisalo u programu to je fantastična, veličanstvena karijera primadone Biserke Cvejić koja je zaista pevala na svim kontinentima i e, bila je osam godina član Metropolitan opere u Njujorku, bila je 20 godina članica Bečke državne opere i u Beču je istekla titulu Kamer Zengerin. To je najveća titula koju može jedan operski pevač da stekne. A imala sam zadovoljstvo u 2011. godine u rektoratu Univerziteta u Beogradu da nastupim kada je upravo profesorki, kao profesorki Biserki Cvejić uručena titula doktora emeritusa, što bi značilo ne kao operskoj pevačici, već kao profesoru da može da predaje do kraja života. I ona je na sceni Narodnog pozorišta, to ćemo verovatno videti. <laughs> u pozdravnom govoru pred publikom najavila i proslavu njenog stotog rođendana, takođe na sceni Beogradske opere i uz pratnju orkestra da nastupe njeni džaci, što bi naravno bilo divno i mi se svi radujemo tom događaju. Bila je jednostavno prilika da se okupimo svi i da se ponovo družimo i da nastupimo zajedno i da to bude jedno jedna zaista svečanost u pravom smislu te reči. Ujedno je i u pozorišnom muzeju otvorena izložba fotografija nakita, kostima i programa i plakata koje je prof. Kacvević stekla za vreme svoje umetničke karijere. Tako da je u sedam sati bilo otvaranje izložbe, u osam sati je počeo koncert, boga mi, završilo se sve negde oko ponoći. Bilo je 20 učesnika i bilo je i operskih dueta, tako da je na repertuaru bilo 22 tačke. Било bilo je jako svečano i jako lepo i evo ove nosim najlepše utiske taj događaj se odigrao 9. decembra u ponedeljak na velikoj sceni narodnog pozorišta i mi smo nastupili uz pratnju orkestra opere narodnog pozorišta. Sala je bila prepuna što znači da eto i beogradska publika prepoznaje kvalitet i prosto odaje na neki način i čast takvoj jednoj veličini kako je profesor Kacejić. Kako da ne, publika je pre svega, u publici su bili mnogi koji su nju slušali dok je još pevala ona je prestala relativno rano da peva, možda pre 20 godina, 25 godina. 35 godina se bavi pedagoškim radom, od kad ja studiram kod nje, ona više nije pevala. Tako da je sigurno bilo i ljudi koji se sećaju sa scene, a to je zaista bilo impresivno. Njene kreacije Amneris u Aidi, Eboli u Don Carlosu, Carmen. U Berlinu je imala 20-minutne ovacije. E, takođe, ovo je bila prilika i da Beogradska publika čuje e, nas koji možda nismo neko vreme bili u Beogradu, nastupali, e, koji neki su došli iz Novog Sada, neki su došli iz inostranstva. Dakle, bivši učenici profesorke Cvejić koji danas žive u Francuskoj, u Nemačkoj, u Americi, u, Fran, u, u, rekla sam u Francuskoj, u Italiji, E, dakle bilo je troje solista iz Novog Sada i bila je Snežana Stamenković koja je recimo profesor u Mannheimu na univerzitetu, ali i dalje peva i e, nije mogao da dođe nažalost naš najbolji bariton Željko Lučić. On je iz Renjana narodom, a danas živi po celom svetu, a najviše u Njujorku i nastupa u Metropolitan operi. E, e, vi ste e, bili toliko dobri i pripremili ste za nas jedan e, odlomak izgovora Biserke e, Cveć, tako da ću evo ja sada zamoliti režiju da pustite odlomak, a onda se vraćamo opet e, u studiju i nastavljamo razgovor. verujem, uh, izvinite, jako sam uzbuđena, vi ste čak ja. i ja, ali ovu dečicu, to je nešto najlepše što sam doživela. Nemam svoj, ali obožavam svu tu decu i ovi koji su danas nastupali. Ponosna sam na njih i nadam se da će neki od njih još uvijek da obrađuju našu dragu, dragu beogradsku publiku. Hvala vam na sve što ste mi pružili. Hvala vam na sve što mojoj deci, to su moja deca, pružate. Želim vam za novu godinu puno, puno zdravlja, puno sreće i puno satisfakcije sa našom decom ovde, novoj pozornici. Volim vas. морам нешто завршитела бисерка. Чекам вас у стотој години. Bilo je tako u ponedeljak, dakle 9. decembra u Narodnom pozorištu u Beogradu. E, mogli smo da vidimo samo deo publike, e, ali kažete da je bila prepuna sala oko hiljadu ljudi. Tako je, sala Beogradske opere mislim da prima nekde oko 900 ljudi. Verujte mi da je publika stajala e, stajala u grozdovima na galerijama, nije bilo mesta. Karte su prodate, e, jedan određeni broj karata je podeljen mi smo kao učesnici dobili po dve karte. Profesorka Cvejić je sigurno dobila više, ali ne mnogo više. I zaista je divno videti tako punu salu i biti ponovo pred publikom koja sve to sa oduševljenjem pozdravlja i zaista voli operu i voli arije da sluša i duete i tako. Program je bio raznovrstan, a uglavnom su ga činile Verdijeve arije i arije iz doba verizma, a to je repertoar koji je upravo profesorka Cvejić pevala. Ona je bila Verdijeva heroina, najproslavljenija amneris svog vremena. Jel? Amneris u Aidi. A kada govorimo o vašem pedagoškom radu, evo imat ćemo priliku da čujemo vaše učenike na Božićnom koncertu učenika solo pevanja muzičke škole. Naravno, ovaj koncert organizujete u utorak. 17. decembra, da ne pogrešim, u 19. časova, je li tako? Tako je, jeste. U, u našoj školi, dakle, muzička škola Subotica, u svečanoj sali, u 19. časova, ulazi Slobodan, predstavit će se svi solo pevači e, koji trenutno uče solo pevanje u muzičkoj školi Subotica. Imamo od niže škole, prvi i drugi niže, prvi, drugi, treći, četvrti, srednje. E, dakle, jedan presek od početnika do pevača koji su skoro već stasali za scenu i koji će sutra danas sutra otići na akademiju, zatim i oni sami nastupati pred mnogobrojnom publikom. E, inače u Subotici ima zaista puno talenata, ovo je jedan izvanredan e, kraj e, plodan kraj koji zaista iznedruje no, iz, izvanredne umetnike i muzičare uopšte i naravno solo pevače. Ja imam jako talentovanu decu i ponosna sam na njih. E, e, I svi jako lepo napreduju, redovni su na nastavi. Sada ih mnogo ne hvalim, to je više za dnevnik, <gled> za naš ovaj dnevnik individualne nastave. E, ono što mogu da kažem to je da će se na repertuaru naći italijanske solo pesme, zatim nemačke pesme, takozvani nemački lid i naći će se solo pesme mađarskih i srpskih autora i na kraju četvrta godina naravno operskarija to je plani program godišnji plani program nastavni bit će predstavljene i kamerne grupe što znači da ćemo imati duo pevača zatim trio gde se recimo mogu čuti klarinet sopran i klavir zatim imamo jedan duo gitare i flaute i program će dosu nam gosti tako da će program biti raznovrstan a trajaće oko sat i 15 minuta. Eto. Dakle, bit će to jedan pravi koncert, poklon subotičanima zapravo. Kako da ne. Da. E, muzička škola redovno organizuje e, ovakve koncerte, e, promovišući e, svaki svoj odsek, je li tako? Da. E, kažete mi, koliko, subotičani, koliko mi subotičani koristimo priliku i posećujemo ovakve koncerte? Ja smo dovoljno upoznati sa ovim sadržajima. Ovaj, kako biste vi to ocenili? Pa evo, mi se trudimo na ovaj način da publiku upoznamo sa određenim sadržajima. Naravno, mi uvek pošaljemo vestu sredstva javnog informisanja, ali da li se to pročita i koliko se pročita, imamo naravno potrebu da uvek marketinčki propratimo svaki ovakav koncert, da napravimo i plakate, Sala naše muzičke škole je jako lepa i mi svaki srede imamo učeničke koncerte gde uglavnom dođe rodbina, dođu roditelji, baba, deda, dođu prijatelji. Ova vrsta koncerta, kao što će biti koncert 17. decembra u 19.00, to je božićni koncert, koncert solo pevača. Dakle, učenici, učenici će se predstaviti sa dve ili tri numere u zavisnosti od toga koja su godina učenja. E, tako da, ovo je jedan poklon publici ovako malo drugačije karaktera, e, gde nastupaju samo solo pevači i oni poklanjaju prosto svoje glasove subotičkoj publici e, i naravno očekujemo vas u, u velikom broju da, da bodrite tu našu decu koja stasavaju u našoj muzičkoj školi. Upravo to sam htjela i da kažem da osim toga što je to lep način da provedemo veče na jednom tako lepom kulturnom događaju i to je i lep način da pružimo podršku našim sugrađenima koji su talentovani i kojima to može biti ovako jedan dobar podstrek da se potruda još više. Naravno, naravno. Mi smo imali i kandidate ove godine na prijemnom ispitu. Imamo jako dobre početnike u prvom razredu niže škole. Um, ov, oni nekako tako se zadesilo da su, da pohađaju istu školu i to je baš lepo, očekujemo naravno i njihove drugare iz razreda, um, a ovim putem bih želela naravno da uputim i apel svoj ostaloj deci i zainteresovanima da dođu, i da vide kako to zvuči i ako se zainteresuju da naravno upišu solo pevanje u našoj muzičkoj školi. Dakle, rekli smo koncert je utorak 17. u 19. časova u svečanoj sali muzičke škole. Tako je. E, Tamara, hvala vam lepo. A e, sada će gledaoci imati priliku da čuju jedan deo vašeg nastupa sa koncerta o kom smo govorili e, dakle, u ponedeljak u Narodnom pozorištu. Pozorištu jeste, to će biti Arija Santuce iz Maskanjeve opere Kavalerija Rustikana. To je verizam i to je uloga koju sam najviše pevala i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Sloveniji, dve godine u Ljubljani i u Mariboru i naravno u Beogradskoj operi koja je bila moja matična kuća deset godina. Hvala vam še. Hvala i vam.